Raste broj obolelih u Srbiji, potvrđena 173 nova slučaja koronavirusa. Svakim novim danom imamo sve više i više osoba koji su nosioci infekcije i koji mogu dalje da prenose infekciju. Predsednik Aleksandar Vučić najavio da će izgradnja i rekonstrukcija kliničkog centra Srbije biti završena u septembru sledeće godine. Mi ćemo da imamo 300 ležajeva intenzivne nege više. To su ogromni kapaciteti. Sadnjom drveća u osnovnoj školi u Malim Crljenima obeležena Dečija nedelja. U subotu pretežno sunčano i toplije, temperatura do 21 stepen. Gledate centralnu informativnu emisiju Okom Gema, ja sam Duško Meselđija. U Srbiji je u poslednja 24 časa od koronavirusa umrla još jedna osoba, novozaraženih je 173. Testirane su 6.933 osobe, na respiratorima se nalazi 21 pacijent. Trend rasta broja zaraženih virusom korona u Srbiji jeste zabrinjavajući, ali je dobro to što ga ne prati porast broja hospitalizovanih i pacijenata na respiratorima, izjavila epidemiolog Darija Kisić-Tepavčević. Ona je na redovnoj preskonferenciji kriznog štaba upozorila na rapidan porast obolelih od COVID-19 u celoj Evropi, a posebno u zemljama našeg okruženja kao što su Slovenija, Hrvatska i Mađarska, uz napomenu da postoji opasnost da se slično desi i u Srbiji. Vidimo poslednjih dana taj trend porasta osoba kod koje je laboratorijski potvrđeno prisustvo infekcije. Ono što jeste dobro u ovom momentu, što možemo da vidimo da taj trend porasta laboratorijski potvrđenih slučajeva ne prati i značajan trend porasta hospitalizacije. A ono što je posebno značajno za sve nas jeste da ne prati trend porasta osoba koje su na respiratoru. Međutim, ipak nas sve zabrinjava ovaj porast osoba kod koje je potvrđeno prisustvo infekcije, jer to znači da svakim novim danom imamo sve više i više osoba koji su nosioci infekcije i koji mogu dalje da prenose infekciju. Ukoliko vidimo učestalost obolevanja praktično u svim zemljama Evrope, a pogotovo u našem okruženju, možemo videti da je tu došlo do rapidnog porasta učestalosti obolevanja sa višestruko većim rizikom nego što je to trenutno u našoj zemlji. U toku prethodnog i ovog dana i Slovenija, i Hrvatska, i Mađarska, i Rumunija su zabeležile rekordne brojeve kada su u pitanju laboratorijski potvrđeni slučajevi. Znači, velika je verovatnoća da se tako nešto desi i u našoj sredini. Međutim, napominjemo, ne mora da bude tako, to isključivo zavisi od nas. Mi smo do sada se pokazali u prethodnom periodu da smo i tekako i odgovorni i savesni, ali kao što smo više to puta rekli i pretpostavljam da vam budemo i dosadni kada iznova ponavljamo iste rečenice, ali zaista treba da damo sada sve od sebe i da ne dozvolimo da se inficiramo i da dalje prenosimo infekciju, jer učestalost obolevanja u jednoj populaciji isključivo zavisi od toga koliko nas primenjuje preventivne mere. Kao što smo već rekli prethodnih dana, a to znamo svi, mi upravo idemo u susret vremenu kada je sezona svih respiratornih infekcija i kada se one očekuju. To je sada čitav niz različitih prouzrokovača zaraznih bolesti koji se šire na isti način. Međutim, ono što je dobro, da ove preventivne mere, ove opšte preventivne mere, nošenje maske, fizička distanca je zajednička preventivna mera za sve ove bakterije i viruse. Prognoze i predviđanja nisu dobre za čitav svet, makar na ovoj hemisferi, jer sad se očekuje porast. Mi se nadamo da našim zajedničkim delovanjem možemo usporiti taj način delovanja ovoga virusa i njegovo prenošenje. I opet napominjemo, ništa nam u ovom momentu u borbi protiv koronavirusa ne može više pomoći nego da budemo savjesni, odgovorni i da se pridržavamo preventivnih mera. Ako gledamo te neke prediktivne modele, oni nisu obećavajući. Ako gledamo situaciju u regionu i u svetu, takođe to su dosta pesimistične slike. Mi smo u toku jučerašnjeg dana
videli da je recimo u Sloveniji, u Hrvatskoj, da je bilo više od 500 novoobolelih osoba. Znači, to je naša blisko okruženje i tako nešto se vrlo verovatno može desiti i kod nas. Radovi na izgradnji nove zgrade Kliničkog centra Srbije i rekonstrukciji postojeće kule uveliko napreduju, što se uverio i predsednik Aleksandar Vučić. On je konstatovao da će to po završetku radova biti nov, moderan klinički centar u kome će da se leči najveći broj građana Srbije. Predsednik je istakao da je važno da se u vreme pandemije, kada se vidi značaj zdravlja, pokaže vitalnost sistema. 432 sobe, oko 1000 kreveta. Ali sad pogledajte, malo pre mi je Milika Ašanin, direktor kliničkog centra, rekao, kada sam ja rekao za ove naše COVID bolnice i kada sam rekao da ćemo da imamo, da probamo da imamo 300 jedinice intenzivne nege. Ne znam da li znate šta je 300 jedinice intenzivne nege. I onda sam mu rekao, COVID raste, jer to su nenormalni brojevi svuda u Evropi, rastu i kod nas. Jeste bolje, ali vidjet ćemo šta će tek biti. Ali je on rekao ne samo za COVID, i za bilo šta što se tiče intenzivne nege, a imat ćemo i nove zaraze. Imat ćemo nove infekcije, bit će novih virusa, ali bez toga mi ćemo da imamo 300 ležajeva intenzivne nege više. To su ogromni kapaciteti, to su strahoviti kapaciteti. Mi smo na poluintenzivnoj intenzivnoj nezi imali više, ali na intenzivnoj nezi ni jednog trenutka nismo imali više od tog broja, dakle, tokom pandemije, tokom epidemije koronavirusa. Tako da, to su strahovito ojačani i povećani kapaciteti Republike Srbije i našeg zdravstvenog sistema i veoma sam srećan što to možemo da uložimo i što to možemo da platimo i nadam se da nećemo stati. Ono što je za nas jednako važno koliko ovaj klinički centar u koji će dolaze ljudi iz cele Srbije, to je da uradimo ove bolnice o kojima smo pričali, dakle Vranje, Prokuplje, Leskovac, Pirot, da uradimo Palanku, Milanovac, Aranđelovac, Loznicu, da pokažemo Kikindu, Vrbas, da pokažemo tim ljudima prvo da tu prvu zaštitu mogu da dobiju u svojim gradovima, da to mogu da budu moderne bolnice, da probamo da rasteretimo koliko je moguće Beograd i Novi Sad i Niš, ali da ti ljudi vide koliko im država napreduje i da vide koliko su i oni svojim radom i trudom tokom svog radnog veka doprinali da država bude uspešnija, što se ogleda uvek i u snazi zdravstvenog sistema. Tako da, za nas mnogo važno i zaista sam srećan što za sada to guramo dobro. Sad vidjet ćemo, hoćemo li imati toliko snage sledećih godina. Premijerka i mandatarka za sastav nove vlade Srbije, Ana Brnabić, izjavila je da će program za preporod sela Srbije biti jedan od dokumenata koji će imati pred sobom kada bude pisala ekspoze nove vlade. Na predstavljanju ovog programa, iza kojeg stoji rad nacionalnog tima za preporod sela Srbije, ona je istakla da se u Srbiji do sada sveobuhvatno radilo na podršci selu i poljoprivredi i navela više primjera među kojima su navodnjavanje, elektrifikacija polja, razne subvencije, razvoj seoskog turizma i dovođenje interneta. Zaista ovaj skup, čini mi se, dovoljno govori o tome koliko je u mandatu ove vlade bilo važno da svi zajedno stanemo i za vas i za ministra Krkobabića i za vašeg napornog rada i da danas kao rezultat tog rada imamo ovaj program. Program dolazi u svakom smislu, čini mi se, u pravom trenutku, jer smo mi pred formiranjem nove vlade Republike Srbije i ja sam već kao mandatar uzela da čitam osnovne neke strategije za koje ja mislim da smo u mandatu ove vlade, koje je još uvek u svom sad tehničkom mandatu, koje je vlada pripremala kao putokaz za dalji rad i razvoj Republike Srbije. Između ovih strategija tu je jedna od ključnih nova strategija industrijskog razvoja Republike Srbije. Mogu da kažem da ću danas poneti ovaj nacionalni program za preporod sela Srbije, kako bi ga iskoristila za pisanje novog ekspozea i programa za vladu Republike Srbije koju ću zajedno sa mojim timom predstaviti u Skupštini Republike Srbije, kako bi
zaista i u tom programu imali ovo kao jedan od osnovnih prioriteta za dalji rad nove vlade Republike Srbije. Mi smo pre mesec dana raspisali prvi poziv za uvođenje brzog interneta u 60 naselja, 60 sela u Srbiji gde u ovom trenutku ne postoji internet i time smo krenuli u ovaj proces. Tu očekujemo investiciju od nekih 40 miliona evra samo u ovih 60 naselja. Nekih 18 miliona evra dajemo mi kao vlada Republike Srbije iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj. Ostatak očekujemo da ulože privatni investitori, telekomunikacione kompanije koje će uvoditi tu mrežu na kraju krajeva, koji će onda imati i ljude koji će koristiti te njihove usluge. Dakle, čini mi se da sveobuhvatno radimo na tome. Da li treba da radimo brže? Apsolutno. Da li ovo treba da bude još veći prioritet? Apsolutno. Bez ovoga nema pametnog razvoja Srbije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da će nastaviti da se bori za investicije, da će Srbija nastaviti svoj evropski put, ali da će čuvati svoj obraz i pravo na stav i mišljenje, pravo da ne ruši tradicionalna istorijska prijateljstva, zato što je to neko tražio zbog dnevnopolitičkih stvari. Vučić je u izjavi novinarima nakon obilaska radova na kliničkom centru rekao da je bez obzira na to koliko se nekom u Evropi i svetu zamerio, ponosan na svako slovo koje je izgovorio tokom posete komesara Olivera Varhelija. A ja ću nastaviti da se borim za Srbiju i nastavit ću da se borim baš za te investicije. Srbija će nastaviti svoj evropski put, ali Srbija će čuvati svoj obraz. Srbija će štititi i čuvati svoj obraz, svoje pravo na svoj stav, svoje pravo na svoje mišljenje i svoje pravo da ne ruši tradicionalna i istorijska prijateljstva zato što je to neko tražio zbog dnevno političkih stvari. I da budem iskren, bez obzira na to koliko sam se i kome zamerio u Evropi i svetu, veoma sam ponosan na svako slovo koje sam sinoć izgovorio, veoma ponosan. Mogu da završim kad hoćete, bit će ceo život na to ponosan. Jer znam da nećemo lako imati predsednika koji će imati dovoljno mudrosti da nikoga ne uvredi, a toliko hrabrosti da sme da kaže ne previše, ali dovoljne hrabrosti da kaže ono što svi vide i misle, samo nikad ne smiju da kažu. Tako da, izvinjavam se nekome ako sam se drznuo da kažem ono što svi vide i misle, ali tako ću i nastaviti da radim. Po nalogu tužilaštva za organizovani kriminal uhapšena je pomoćnica ministra poljoprivrede DJN zbog sumnje da je primila mito, dok je DČ uhapšen zbog sumnje da joj je dao mito. Kako je saopšteno iz tužilaštva za organizovani kriminal, postoje osnovi sumnje da je DJN od osumnjičenog DČ primila mesečnu ratu napred obećane koristi za pomoć u dobijanju ugovora u postupku javne nabavke Ministarstva poljoprivrede u oblasti usluga, koju je podržao inostrani fond za finansiranje poljoprivrede. Osumnjičenima je određeno policijsko zadržavanje i oni će uz krivičnu prijavu biti sprovedeni u tužilaštvo za organizovani kriminal. U okviru obeležavanja Dečije nedelje osnovnoj školi u Malim Crljenima organizovana je sadnja voća. Učenici ove škole zasadili su 10 stabala sa predsednikom opštine Bojanom Stevićem, njegovim saradnicima, učiteljicama i direktorom škole. Predsednik opštine obećao je mališanima novi park i rekonstrukciju sportskih terena kako bi mogli da uživaju u igri i imali bolje uslove za sportske aktivnosti. Sadnice koje su zasadili mališani obezbedilo je javno preduzeće za komunalnu privredu Lazarevac, koje je ovim povodom organizovalo i ekološku radionicu sa učenicima. U okviru manifestacije Dečija nedelja, koja je u toku, a u danu koji je posvećen ekologiji i zaštiti životne sredine, učenici osnovne škole u Malim Crljencima zasadili su sadnice kruške, jabuke i lešnika u dvorištu škole. U sadnji voća podršku su im pružili predstavnici opštine Lazarevac, a predsednik Bojan Stević podsjetio na značaj obeležavanja ove manifestacije i šta ona znači za mališane. Dečija nedelja podstiče dalji razvoj uslova i bolji položaj deteta u društvu. Kao što znate, od 1934. se obeležava Dečija nedelja, zvanično u zakonu je od 1987. godine. Ta Dečija nedelja je posvećena deci širom naše zemlje. Trudimo se da tada provedemo što je više moguće trenutaka sa njima, da je obeležimo na jedan adekvatan način
Mislim da opština Lazarevac zaista dosta ulaže u najmlađe naše sugrađane, u decu, pored i obrazovanja, ali i za njihove slobodne trenutke. Evo, nalazimo se u istorijnom odeljenju osnovne škole iz Rudovaca u Malim Crljencima i u društvu sam kako svojih saradnika, tako i direktora osnovne škole iz Rudovaca. Stević je tokom druženja sa mališanima dao obećanje da će u njihovom školskom dvorištu rekonstruisati sportske terene i napraviti savremeni modern park kako bi deca imala bolje uslove za igru i školske aktivnosti. Načelno smo se dogovorili da za ove naše male drugare koji idu ovdje u istorijno odeljenje sljedeće godine na proleće, odmah posle zime, ovdje da ih obradujemo sa jednim malim, lepim sportskim terenom, da rekonstruišemo ovaj postojeći teren, ali ono što je značajno da dobiju, kao što sam najavio, parkić, jedan savremen parkić, kakav imaju deca u Rudovcima, kakva imaju deca u Lazarevcu, u Brajkovcu, na tromeđi Dudovice, Barzilovice i Čibutkovice, Stepojevca. Znači, jednostavno, kao što sam obećao, da u svakom selu svako dete ima isti tretman kao što imaju deca u centru Lazarevca i u Beogradu. Mislim da će to doprineti i opstanku i roditelja sa jedne strane, tu jesu površinski kopovi, eksploatacija, veliki broj naših građana, kao što znate, radi u Elektroprivredi Srbije, ali smatram da u Malim Crljenci, da su Mali Crljenci u prethodnom periodu bili zapostavljeni što se tiče nekih stvari i mislim da ćemo značajno to podrediti i podići na jedan viši nivo u budžetu za 2021. godinu što se tiče mjesne zajednice Malih Crljena. Napomenuo sam i još jedan put ističem, Dečija nedelja, moji mali drugari, naši najmlađi sugrađani sljedeće godine ovdje će imati jedan rekonstruisan sportski teren sa svim pratećim sadržajima, ujedno i mali jedan parkić, kao i što će imati njihove komšije u Baroševcu u mesnoj zajednici, tako da ćemo u celosti zaokružiti celokupan ovaj ovdje deo po pitanju izgradnje i brige o našim najmlađim sugrađanima. Direktor škole Nebojša Delić zahvalio je opštini i javnom preduzeću za komunalnu privredu Lazarevac na donaciji sadnica i napomenuo da je ovogodišnja manifestacija zbog pandemije koronavirusa obeležena nešto skromnije. Pa evo, u okviru Dečije nedelje mi danas imamo akciju u područnom odeljenju naše škole Rudovci u Malim Crljenima. Čas je edukaciju ekologije, sadimo sadnice. Videli ste kako su naši đaci svesni, održavaju, snimili ste dvorište i njima će dobro doći. Oni uživaju u ovoj akciji u vezi sađenja i obogaćivanja dvorišta njihove škole. Tako da nastavit ćemo sa edukacijom i po drugim našim školama. Moram da kažem da imamo izuzetnu saradnju sa opštinom kao i sa komunalnim preduzećem koji je deo organizatora i već u sljedećoj nedelji očekujemo časove edukacije o ekologiji u okviru sa saradnicima iz komunalnog preduzeća i u ostalim našim područnim školama i u matičnim školi. Mi smo imali smanjen taj program tako zbog cele epidemiološke situacije, tako da su učiteljici u okviru svoje nastave i sekcija obeležili Dečiju nedelju. Sadnice voća koje su mališani zasadili u dvorištu škole obezbedilo je javno preduzeće za komunalnu privredu Lazarevac. Zaposleni u ovom preduzeću istakli su da je saradnja sa školama na teritoriji Lazarevačke opštine izvanredna i da će biti nastavljena kroz organizovanje ekoloških radionica. Udruženje Bazi Mili iz Lajkovca organizovalo je u svojim prostorijama program povodom manifestacije Dečija nedelja. Ovo udruženje posjetila su deca iz predškolske ustanove Leptirić, učenici osnovne škole Mile Dubljević, srednje tehničke škole i volonteri. U prostorijama udruženja organizovana je likovna i ekološka radionica. Nakon toga svi učesnici su posjetili kulturni centar Hadžirumim i prisustvovali projekciji crtanog filma. Dečija nedelja ove godine obeležena je pod sloganom Podeljena sreća dva puta veća u znaku solidarnosti i saradnje. Iz udruženja Bazi Mili kažu da je jako važno to što su se deca tipičnog razvoja kroz druženje i zajedničke aktivnosti povezala sa decom koje imaju poteškoće u razvoju. Njihova inkluzija je bolja, ističu da se uz pomoć i podršku nevladinog sektora i stranih organizacija realizovati i druge programe sličnog tipa u narednim mjesecima. Danas je ovdje, zamislili smo da posvetimo jedan deo radionice
slikanju, oslikavanju biljaka. Drugi deo radionice će biti ovde da posadimo neko cveće koje ćemo zalivati, kasnije pratiti, uspeti, ako uspemo do proleće da ga sačuvamo, da ga na proleće posadimo ovde ispred. Posle toga ćemo do kulturnog centra, imamo u bioskopu vrtić, u bioskopu crtani film koji će deca pogledati. Trudimo se da što više ljudi sazna za nas, da dobijemo još korisnika, trudimo se da se deca atipičnog uzrasta druže sa decom tipičnog, da se prosto povežemo koliko je najviše moguće i da uradimo što više za njih. Evo što mogu da kažem, da smo uspeli da izguramo projekat sa švajcarskom ambasadom. Oni će nas finansirati ih narednih 6 meseci. Za 2-3 dana bi trebalo da potpišemo ugovor sa njima. Ovde će biti inkluzivni centar, deca će se družiti tu posle škole. Ako slučajno dođe do toga da škole ne bude bilo, ovde će uvek biti mesta za 4 do 5 učenika da mogu da provode vreme. Učenici osnovne škole Mile Dubljević u bazi Mili došli su da podrže svog drugara Lazar. Dodaju da im je ovo druženje ulepšalo ovogodišnju dečiju nedelju. Od svojih drugara iz razreda Lazar je dobio voće i slatkiše. Mi smo došli da posetimo udruženje bazi Mili. Naš učenik od 3. 2. odeljenja je Lazar Relić i njegova mama Milica su nas ovde dočekali i oni su i inicijatori ove aktivnosti danas i ja sam im na tome zahvalna što se trude da ulepšaju dečiju nedelju i deci sa posebnim potrebama. Lazar je dočekao svoje drugare koji su došli i doneli mu poklone, voće, slatkiše i svoj deci ovog udruženja. Tako da ćemo se danas družiti, posle druženja odgledati crtani film i koliko vidim, radost je obostrana i od strane dece iz Bazimila i od učenika koji su došli da ih posete. Najmlađi Lajkovčani iz vrtića Leptirić na druženje su stigli sa poklonima, tortom i osmehom, a u želji da upoznaju nove drugare. Mališani iz vrtića, tačnije po 5 dece iz obe grupe pripremnog preškolskog programa celodnevnog boravka, sa svojim vaspitačima kao predstavnici grupa, došli su u druženje Bazi Mili da zajedno sa svojim drugarima učestvuju u ovoj dečjoj nedelji, da podelimo zajedno sa njima sreću i da bude još veća. Doneli smo poklončiće, radove dece koje su oni juče radili na radionicama u dečijem vrtiću, doneli smo igračke i nešto slatko za kraj, jednu tortu da zajedno podelimo sa drugarima. Ovde učestvujemo u njihovim pripremljenim već aktivnostima. Evo trenutno deca pune saksijice zajedno sa svojim drugarima, posadit ćemo zajedno cveće. Druženju u prostorijama Bazi Mili prisustvovali su i srednjoškolci. Pozvali su svoje nove male drugare da naredne godine posete srednju školu koja se trenutno rekonstruiše. Srednja škola 17. septembar dala je svoj doprinos obeležavanju dečje nedelje i učestvovala u današnjoj radionici. Naime, učenici 1. i 2. razreda naše škole posetili su danas svoje drugare i ovo je jedan, da kažem sada, jedna poseta, jedan poziv da oni nas posete naredne godine kada se naša škola bude rekonstruisala, kada naše radionice budu spremne, da prihvate ove mališane i da pogledaju šta se u našoj školi radi. Iz udruženja Bazi Mili napominju da su jako ponosni na svoje volontere i da ih trenutno u ovoj organizaciji ima oko 10. Ovaj program u okviru Dečije nedelje odličan je uvod za sve aktivnosti koje udruženje planira da sprovede u narednom periodu. U subotu toplija, temperatura i do 21 stepen. Pogledajmo detaljniju vremensku prognozu. U subotu nakon hladnog jutra tokom dana pretežno sunčano i toplije, dok se u toku prepodneva očekuje umerena oblačnost, vetar slab jugoistočni, minimalna temperatura 9, najviša dnevna 21 stepen, u nedelju pretežno sunčano i umereno toplo, krajem dana na oblačenje, maksimalna temperatura do 22 stepen. U ponedeljak na oblačenje i zahlađenje sa kišom i pljuskovima, najviša dnevna temperatura do 14. U noći između ponedeljka i utorka i utorak očekuje se veoma obilna kiša, biće veoma hladno i vetrovito, temperature tokom većeg dela dana biće od 8 do 10 stepeni. U srijedu suvo i toplije. Sledi još jedan kratak osvrt na najvažnije vesti dana.
Raste broj obolelih u Srbiji, potvrđena 173 nova slučaja koronavirusa. Svakim novim danom imamo sve više i više osoba koji su nosioci infekcije i koji mogu dalje da prenose infekciju. Predsednik Aleksandar Vučić najavio da će izgradnja i rekonstrukcija kliničkog centra Srbije biti završena u septembru sledeće godine. Mi ćemo da imamo 300 ležajeva intenzivne nege više. To su ogromni kapaciteti. Sadnjom drveća u osnovnoj školi u Malim Crljenima obeležena Dečija nedelja. U subotu pretežno sunčano i toplije, temperatura do 21 stepen. Gledali ste Okom Gema, hvala na pažnji i ostanite uz naš program i posetite portal geminfo.rs. Prijatno!